Naš Pinokio, 20 godina dečijeg dramskog stvaralaštva naziv je knjige koja predstavlja zbornik pozorišnih predstava kreativne radionice Pinokio. Tim povodom gost u studiju je master vaspitač i predsednica udruženja Anđeli Čuvari, Vesna Lazić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. I... čestitke za ovo izdanje i za sve ovo što ste priredili između ovih korica i bila je i promocija na kojoj ste okupili i decu, vašu sadašnju i bivšu, ako tako mogu da kažem, i sve vaše saradnike i bivše i sadašnje. Pa, da li su se slegli utisci? Ja bih voljela od toga da krenemo. Pa znate šta, to je bila dugogodišnja neka i želja. Mi smo evo u 23. godini rada, kad kažem, ovde jeste, piše 20 godina dječje dramskog stvaralaštva, ili one prve 2,5 godine nismo počeli ozbiljno baš sa tim velikim predstavama da se bavimo i sa scenarijom, sa platnima, sa scenografijom da pravimo, i to nam je postalo, znate i sami, tradicije za tešavski novogodišnje bajke i tako dalje. Dosta imamo i svojih autorskih, dosta adaptacija i predstava tih bajki postojećih ili ovo, ili što smo radili te predstave vezane neke tematske za datume. I onda su se godinama normalno slagali ta scenarija, menjali su se, nisam nikoga izostavila od ovih starih vaspitača, smo pozvali i u ovoj knjizi objavili smo i te starije neke predstave, mi materijala imamo još za knjigu i po, i evo slobodno mogu da najavim da će svakako ćemo do godine izdati još i jednu, jer se pokazalo, toliko smo dobili čestitki koja će koristiti ne samo i u vrtićima, nego i u školama, jer zaista ovo su komadi gdje su vrlo ozbiljne neke predstave koje nisu za 10-15 minuta sa muzikom, sa scenarijama i tako dalje. A na promociji, kad kažem da, uvek se rado sećam toga, voditelj programa je bila dete broj 1 upisano u Pinokio, to je Nastasija Dimitrijević, ona je sada završila fakultet i počinje da radi, pa eto vidite koliko postojimo, uspešan student, tako je. Bili su deca, glumci iz ove knjige, par njih je falo, ili je bio tada istomačen virus, jedna devojčica nije mogla da nam dođe, ili upisala fakultet u Nišu, pa je bilo daleko, nije mogla da stigne. I vaspitači, stari, koji su od početka bili u ovoj, na primer, knjizi, su došli, ispoštovali, gde mislim, eto, srce mi je bilo veliko i puno, i ljudi koji su pričali o ovoj knjizi, recenzent knjige je dr. Mira Jovanović, znači doktor pedagoških nauka, magistar Jovanka Božić, ona je lektor i ona je pričala o knjizi, onda naša Lucija, dečji pisac, i to je profesor razredne nastave i ona, i direktorka biblioteke koja je bila sprečena, ali ona je napisala šta je žela da kaže i o nama, o radu, o knjizi, pa je dolazila Marijana Timotić koja je u svoje ime rekla par reči, jer mi izuzetno sarađujemo sa bibliotekom, tako da je bilo mnogo lepo, posle toga je bio koktel, podelili smo svi ima knjige i eto, mislim, još se rado sećamo, govore, fotografije, snimci sa te promocije koja je bila 9. oktobra. Ovo je vaš prvenac i koliko je bilo teško onda izdvojiti ono što će se naći baš u ovoj knjizi i šta se zapravo nalazi u njoj? Kako ste vršili selekciju? Koje će zapravo predstave da se nađu tu? Pa znate šta, mi smo imali dosta, na primjer, ovih godina smo više radili ti predstave, ali ja sam želela da zastupim od početka i te neke starije, da tu budu i starija deca glumci koji vidite i po onoj slici gdje sam ja slikana sa decom, da su to odrasli mladići i devojke koji su pisali fakultete, jel tako? Do ovih sadašnjih, ovih mali. Pa smo tema malo uzeli, imate za Dan planete Zemlje, pa naprimjer Zdravlje usta zuba, pa novogodišnje, pa adaptacija bajki, pa ove iz života ili ovo vaše Rutopole i tako dalje. Napravili smo neki 22, tako da eto, čeka materijal za sledeću. Ja moram da kažem da smo mi prvi put konkurisali na projekat iz kulture grada Valjeva. Ja se zaista zahvaljam, smo prepoznali značaj, dobili smo taj projekat. Naravno da tada kada smo podneli su bile jeftinije i cene, nismo dobili sva sredstva, ali mi smo obezbedili ostatak donaciju, jer nismo želeli ni da smanjimo ni tiraž, ni da ukoričena ne bude knjiga, ni da ne budu fotografije u boji, tako da evo i sami vidite kako je to sjajno izdanje. Jedna baš kvalitetna knjiga sa ovim lepim listovima i sa fotografijama u boji. Jedan zanimljiv priručnik, i kome je namenjen, ko sve može da ga koristi i da li je dozvoljeno zapravo
pošto ste vi priredili ovu knjigu, da neko recimo modifikuje neku predstavu i da je prilagodi onako kako njemu odgovara? Naravno, kako da ne. Prvenstveno ja moram da kažem da sam svim vrtićima grada Valjeva, kao što sam dala i biblioteci i sve to i mojim kolegama s kojima sarađujem, svima sam dala za njihovu biblioteku da ima. Prvenstveno nama vaspitačima, pa čak i učiteljima razredne nastave i osnovnoškolcima, jer ovdje imaju zaista i zahtevne i onako, rekla sam vam i na početku, nisu to male neke predstave i cene, nego ovo su scenariji, ozbiljni scenariji gde imate i muzika, gde i promjene, jer vi znate, mislim, naše predstave, iako su oni mali, ali dobro, ja uzmem malo i starije neke glumce koji su naše dramske sekcije da iznesu te veće uloge, pa onda ovi preškoci, pa crtamo platna, pa pravimo scenografiju i ja mogu da kažem da Pinokio posjeduje nekih 1700 i nešto dečijih kostima, 50 i nešto za nas, 1000 i nešto ginjo lutki, dosta tih platna, scenografije i moram da kažem, malo nas je ova korona omela, mi smo svakako, znate, novogodišnja bajka nam je bila sa decom, deljenjem paketa i to, ove dve godine nismo pravili, ali smo radili predstavu i snimali smo, Centar za kulturu nam je davao prostor, mi smo se snimali i poklinjali smo deci. Mogu sa radošću da kažem da ove godine će biti bajka, 29. decembar, znamo naš datum, 18 časova, bit će sa podelom paketa i pravimo predstavu Petar Pan. Da li je već bilo reakcija vaših kolega na ovo izdanje? Šta oni kažu? Pa svi su zaista, oni pozitivni su komentari i drago mi je baš od tih stručnih lica i pisaca i na ovim društvenim mrežama i na profilima s kime sam ja prijatelj i ovo su samo pozitivni komentari i sve čestitke i kažem eto, mislim želja je i mene i vaspitača, pa zadnjih par godina smo sve pričali Bože koliko imamo predstava i to volele bi jednog dana da to obelodanimo i da izdamo knjigu i sve to. I eto kada je izašao taj konkurs iz kulture, rekao, ajde da probamo i ono, i eto, i prvi put smo konkurisali, prvi put smo dobili, a nadam se, evo, izašla je jedna knjiga stvarno sjajna koja može služiti kolegama i vaspitačima i učiteljima i uopšte ko se bavi sa decom. Prepoznatljivi ste po predstavama, između ostalog, i za dobru predstavu pored dece, odnosno glumaca, malih glumaca koje vi pripremate, potrebno da imate, kao što ste rekli, i dobru scenografiju i kvalitetne kostime i ne smemo da izostavimo i stručni kadar koji radi sa tom decom kako bi ih zapravo uveo u svijet pozorišta i glume i oslobodio zapravo na scenu. Tako je, pa evo kako radimo kao sad za ovu predstavu. Znači, mi imamo našu Minu, muzički pedagog koja odabere muziku i uradi na muziku. Imamo našu Suzu, na primjer, koreograf, ona je instruktor plesa gde je ozbiljno napravi tu koreografiju za kraj. Vaspitači ili već ko uzme ili napiše predstavu, to je tim, znači svi zajedno to radimo. Onda se dogovorimo oko kostima, ceca nam šije kostime ili to ili nešto što imamo iskoristimo ili šijemo, dodajemo novo i radimo scenu. Scenu radi naš deki koji evo za Petra Pana imamo i brod i sve to, vidjet ćete dve promjene platna pošto u Centra za kulturu 10 metara sa 2,20, vrlo ozbiljna scena gdje će imati dosta rekvizita, dosta toga, jer zaista odlučili smo se da se bavimo i nije to samo ono da izađemo 15 minuta i zdravo, nego mora da ima efekt, da ima dobra muzika koja svetla i koja dopunjuju i na kraju proizvod je jedna sjajna predstava koja može trajati i do 45-50 minuta. Najduža nam je bila prošle godine Pipi je duga čarapa, to smo prevazišli sebe sat vremena i zaista je bila sjajna. Košta sve to i kostimi i scenografija, ali uspijevate da se izborite? Pa košta, no, nekada znati iskoristimo ono što imamo, onda obezbedimo, eto, donatore, dobri ljudi nam pomogu, znaju čime se bavimo, nekada imamo pomoć dosta i roditelja, tako da, eto, izlazimo na kraj, jer uvek želimo da prevaziđemo sebe, svaki put da budemo, jer smo sebi zadali domaći zadatak, ne možemo da budemo, jel tako, gori, moramo da idemo napred. Vratili ste se u one stare okvire posle korone, ako tako mogu da kažem, aktivniji ste sada, češće vas viđemo i na ulicama grada. Jeste, jeste. Pa to je ono što je nama bilo najtužnije. Mi jesmo kad je bila korona i konkurisali i ono online slali smo i za likovne konkurse, radili smo te predstavice, ali bez publike unutar nas. Ali ono što je nama falilo, to su Zmajeve dečije igre, Upski festić, Tešnjanske večeri, novogodišnja bajka i to. Eto, ove godine smo krenuli
od 1. septembra, tako da smo već ispred školcima išli, bila je ekskurzija koja je njima mnogo nedostajala, pa smo krenuli ove posete, bili smo i u pošti, kod vatrogasaca i juče u Domu zdravlja, biblioteka, muzej i ostalo, i evo spremamo novogodišnju bajku. Napisali smo scenarij, odabrali smo uloge, to oni vrlo dobro znaju kako se radi casting, i mi smo navikli decu da je svaka uloga bitna i važna i nema da se ljute ako nema mnogo teksta. Bitna je uloga i ako statira i ako je neka sporedna. Ako igra samo i to, bitno je učestvovati. Ako dečak glumi devojčicu, devojčica dečaka, ima li ljutnje? I toga ima kod nas. Znači, nije samo vila i princeza. Svi uloge su jednako bitne i važne. I oni to znaju. I ono što moja deca znaju, jer mnogo vole da gledaju predstave, mnogo se raduju kad vežbamo i kad radimo predstave, tako znaju da se ponašaju kad odemo u pozorište i to. Neće vam niko niti pričati, oni čute, znaju da to glumcu smeta, da je dozvoljen samo aplauz, da ne sme se šuške, da ne sme da se ništa jede i to, zato što znaju oni kada glume i kada kažu nije nekad malo bila publika dobra, su pričali ili sve to, jer oni su mali, jer mi ipak smo nastupali na velikim scenama. Centar za kulturu, znate kolika je scena, pa oni nekad sa bubicama, pa nastupaju, ili kada smo na ovim festivalima glumili ili tako dalje, na otvorenom, znaju kako je to. Evo sad, koliko je dece u Pinokiju? Kod nas je negdje oko 180 i nešto, a mogu reći da je 219 na čekanju. To je problem baš. Neće ni ovaj vrtić koji se sad radi zadovoljiti potrebe grada Valjeva, ali nešto drugo sam htjela da vas pitam. Evo sad, tih 180 i koliko? Dvoje dece. Kada se vratite unazad za ove dve decenije, kako sada gledate na to? Jeste li mogli pre dve decenije da očekujete da ćete sada imati blizu 200 mališana na jednom mestu, pod vašim krovom, ako tako možete da se kaže? Rekla sam skoro, ne znam gde sam gostovala, kada smo počinjali, nastaje, na primjer, bila dete broj 1. Mi smo krenuli prvo sa radionicama, faktički ja i sestra sa ulice, imali smo dva put nedeljno i to. Pa smo bili srećni kada smo se preselili na lokal na Novoj pijaci od 18 kvadrata, gde je bio naš, pa iscrtan, pa stvari, pa lepo. Smo imali samo pre i posle podne radionice. I onda smo krenuli, sećam se prve novogodišnje bajke, 18 dece. Bube je bio Deda Mraz i tamo na trgu knjeginje Ljubice bila prva novogodišnja bajka. Druga i treća je bilo vrtiću Hajdi. Morali smo da podelimo u dva dana, jer je bilo po 40 dece i tako 30. I zamislite sada koji pravimo po 1000, na primjer, dece ili paketa. I sećam se da smo posle osnivanja bili na Divčibarima, ja i sestra, ja sam pogledala jednu grupu, možda jedno 15 dece ili dve grupe po 10 vode učiteljice, i ja sam rekla, joj Bože, kako bi ja volela da tako jednog dana imamo ovako, pa mi dovedemo decu na zimovanje, pa imamo ovako dve grupe. A sada kad pogledam, ja ih vodim i po 10 i vodila sam ih na more i toliko dece imamo, a zamislite, maštala sam o 10. Ili sam isto pričala kada sam bila u jednoj organizaciji Save the Children u Beogradu, i kada sam ušla u te prostorije, pogledala sam ono sve diplome, zahvalnice, slike neke, rekla sam kako bi ja volila da moja kancelarija bude takva. E pa moja kancelarija još i bolje, veća i više diploma i priznanja i dečijih. Ja kažem, ne moramo ni da krećemo. Sve je popunjeno, nemamo gde više ni da kačemo. Dobro, i trebalo je svakako dosta truda i zalaganja kako biste došli. Sigurna sam, upravo do ovog, do čega ste sada došli. Tako je, nije bio lak put, naravno. Bio je težak, bilo je nekada ono i da nerazumevanje i da odustanete. Mi dugo godine nismo dobili ni jedan denar iz budžeta. Snalazili smo se kako smo se snalazili. I ovih godina Kuborima, mislim da smo na dobrom putu sada, jer sve zavisi od ljudi i od razumevanja i ko sedi tamo. I kažem i u komisijama i sve to, mislim da smo na dobrom putu sada da rešimo taj neki problem koji je bio dugogodišnji, onaj večito hrana. Ne bi sada da mešam sa knjigom, ali o tom potom pričat ću. Nećemo, kao što ste rekli, da mešamo ove manje lepe teme. Ja bih voljela da zaokružim ovu priču najavom novogodišnje bajke i svega onog što vas očekuje još u narednom periodu. Šta je još aktuelno u Pinokiju? Tako je, pa ništa, mi radimo svoje aktivnosti normalno po svim grupama. Koristimo ovo mnogo lepo vreme, kao što znate, imamo prelepo dvorište. Svaki dan su svi bili, koristili smo, ovi stariji su izlazili u šetnje. Ovo smo obilazili, ove institucije, i ozbiljno smo počeli da se bavimo, znači da se slikaju platna,
da se radi o scenografiji ono što nemamo i probe. I probe, ono ćemo udarnički tamo malo u decembru, tako da sam zvanično i dobila termin. Zna se da je 29. decembra u 18 časova bajka. Ja ću tradicionalno, kao što ću i vašu televiziju pozvati, ono na dva dana imati ono moju konferenciju za novinare, koju ja tradicionalno organizujem, gde se osvrnemo na rad celogodišnje, znači i udruženja i Pinokija, da vam kažemo stvari šta smo mi to radili i najavimo bajku. To će tako svakako biti. Ja se nadam da ćemo uskoro najaviti još jedno ovako izdanje, još jednog ovakvog značajnog priručnika za sve one koji rade sa decom. Svakako, svakako imamo nameru, već razmišljamo, čak imamo i naslovnu stranu. Puno uspeha u daljem radu i vidimo se uskoro, nadam se. Važi, hvala na pozivu. Idemo na reklamu.